Moje memorije su oštećene, ima rupe u njima. Moj život je bio fantastičan. Uživao sam u njemu. Jedino se sećam kroz maglu te noći. Od 1000 zvezda. Uradio sam nešto što sam se borio čitav život. Nemoj napraviti iste greške kao ja. Zapravo, da li je to postojalo? Ne sećam se baš dobro. Jednu stvar ću ti reći. Prijatelju, imali smo najbolju avanturu ovih 3 godine. Jeste, bilo je dobro vreme, ali opet se nešto pitam. Šta ćemo posle da radimo? Ja sa svojim životom. Nisam siguran gde me ovo vodi. Ne brini se, niko ne zna šta radi u životu. Svako nalazi svoj cilj u životu. Samo treba biti strpljiv sa njim. Znam ja to sve, ali imam opet tu jednu rupu u glavi. Čitav život je samo neka borba za nečim. Tipa, pare, porodica, društvo, status. Zar ne može nekad neki mali odmor od svega? Ali naravno, ne možeš jer oni uvek naprave život komplikovanim. Nisam siguran gde me vodi život. Drugi mi dosta otežavaju. Ovo je faza samo. Proći će sve što prolaziš. Samo, nećemo se svaki dan viđati kao pre. Biću tu uz tebe, bez obzira na distancu. Jer ima nekog tu. Dečko, ne boj se. Ja sam ovdje da ti pomognem. Ja mogu da ti pokažem pravi put u životu, jer sam ludilo. Ovaj grad uskoro će biti moj. Imam 50 godina i nikad u životu nisam poljubio ženu. Nemam svoju porodicu, ženu, decu. Svaki dan mi je besmislen. Kad vidim kakve osobe koje rade loše stvari u životu, imaju i oni neku osobu koja ih podržava. Naravno, takvi ljudi imaju para. Ljubav ima svoju cenu. Kad sam bio mlad, nisam razmišljao mnogo o ženama. Više mi je važno bilo prijateljstvo. Tad nije bilo stresa veliko, kao sad. Jednostavnije je bilo vreme. Naša najveća briga je bila koliko piva možemo da popijemo. Bili smo mladi i ludi. Promenulo se onog dana, kad smo počeli da tražimo devojke. Tad je počelo. Izgubilo se poverenje i takmičenja sa koliko devojka možemo da spavamo. Meni je bilo važno naše prijateljstvo. Njima nije stalo do toga. Tad je naše društvo palo. Sad oni imaju nekog pored sebe. Ja nemam nikog. Da mogu da vratim vreme, uradio bi drugačije. To društvo kojem sam bio, iskoristio bi svakog i ne bi mi bilo žao zbog toga. Voleo bi da nekom kažem ove moje probleme. Dede, ja tebe razumijem u potpunosti. Mogu ti pomoći da se rešiš onih napasti od prijatelja. Reci mi kako. Ubićemo njihove žene, pa posle ceo koncept se bavi. Ja sam za. Odlično, onda se deli.